Dan, dragi moji, danas za vas spremamo oblande na naš način. Za pripremu ovih oblandi potrebno je jedno pakovanje oblandi, potrebna je jedna čaša pavlake od 500 grama, jedan margarin i 300 grama mlevene plazme i treba nam šećer. Kada potrošimo pavlaku, sipat ćemo u tu čašu šećer, znači jedna čaša od pavlake od 400 grama šećera. U jednu posudu stavili smo margarin, uključili ringlu da nam se margarin istopi, malo ćemo ga isackati da se brže rastopi. Znači stavili smo jedan margarin od 250 grama u posudu da se istopi. Da se margarin istopio, dodajemo pavlaku. Isto tako da se istopi. Ovo je jedan jako brz, jednostavan i jeftin recept, tako da oblande možete imati spremljene za pola sata, za iznenadne goste, za brzinski kolač kada vam je potrebno. Znači sada dodajemo 400 grama pavlake i nju isto stavimo da se istopi. I evo, i pavlaka se istopila. Znači 400 grama pavlake smo stavili i ona se otopila. Sada mešamo. Kad počne da baca ključ, sipat ćemo šećer koji smo sipali u ovu čašu od 400 grama pavlake. Čekamo samo da provri da bi sipali šećer. I evo ga, sada ćemo dodati šećer i mešamo sve dok se šećer ne otopi i ne sjedini lepo. Čim se šećer sjedini, sklonit ćemo ga sa ringle i nastaviti postupak dalje. Margarin, pavlaka i šećer su se lepo istopili i sjedinili, sklonili smo sa vatre, sada dodajemo 300 grama mlevene plazme. To dobro izmešamo i vruće filujemo oblande. I evo, fil je spreman. Filujemo oblandu. Ovo će ići malo teže, pošto imamo pomoćnika. Ćao Nina. Ćao Ljubavi, jel pomažeš baki? Probudila se i sad moramo u njenom društvu
da napravimo oblandu. Znači vruć fil ide, filuje se oblanda, uvek se stavlja ova strana gdje su krupnije ove kockice i tako slažemo redom. Nina, je li najslađa oblanda ova koja će da bude? Da, kaži im da nam lajkuju i da nas zaprate, mi smo najbolji, pa da. Izvinjavam se, ali morala je i moja unuka da učestvuje u pripremi ovih oblandi. Nafilovali smo jednu koru, sada stavili drugu, filujemo nju i dok se ne potroše sve oblande. Ovo je zaista preukusno, jako brzo i ne toliko skupo, tako da svako može da napravi. Nafilovali smo, ostala je još jedna kora, nju okrećemo na drugu stranu da bi nam odozgo bile ove sitne kockice. Sve dobro pritisnemo, sjedinimo. Odozgo ćemo staviti nešto teško ko šta ima, jedan poslužavnik i evo šećera što nam je ostalo, bekinih kašica, da pritisnemo samo da se ne bi razdvajale oblande dok one malo ne omeknu. I eto, to je sav postupak oko pripreme ovih brzih oblandi. I evo, oblande su gotove. Ovako izgledaju. Kao što rekoh, jako brzo se spremaju. Za pola sata imate poslasticu na stolu, a nije ni puno skupa. Toliko od mene, pozdrav za sve i ne zaboravite da me zapratite.